Jer sam ovo iznašao ovo rešenje. Pa iznašao sam rešenje, ovo papriku ovo. Svi pljevaljski tamburaši, svirajte mi pesme ove. I da dočekamo ručak novi, svi pljevaljski tamburaši, svirajte mi pesme nove. I ovu papriku ću ovo peći u ovo, kako zove, u tiganj. U tiganju ovde na ploči. A ja ću to iseći lepo i onda ono na ulju, pa ću onda posle da zaločim ja to. Znači uzmeš ovo i isečeš lepo i ispečeš u tiganju i onda očistiš malo ovo i onda zaločiš. Sirće i ovo, beli luk i čao. Pasulj opereš pa ovo, pasulj ovo, stavi jedan, onaj paradajz očisti pa stavi.